Я идем налево. Айде, убий мене, ти майку. Базі, вони мають арспон. Та знам. Я ću malo da lebdim ovde pa ću da... Da mi se smanji temperatura vode. Brate, ne piše ništa. Aha, aha, aha. Priče, Baki. U opciji ideš pa interfejs. I tu imaš, aha, znači, tražiš main parameter ili parameter. Čekaj, sad sam zaboravio. Indikatori. Znači imaš text, nick, engine. Tu ti se sve nalazi da upališ. Znači staviš always. Mnogo dobar skin. Fuel indication, ammo indication, temperature indication. Tu možeš promeniti boje, možeš promeniti nišan gore. Možeš skalirati mapu. Always, Pa staviš always, da, eksperimentiš i probaj, znaš što ti odgovara. Ja volim da držim sve, ne znam zašto. A ovo je put partije sa Japancima. Ko je? To idem. Nisam te razumeo, izvinim, ko je? Ništa. Okej. Okay. A kako si rekao za nišan? Imaš gore ono tip ono nišana. Force, da, crosshair. Joj, da lepić. Evo ih vamo, kod ovih oblaka. Okrećem. Na koliko si njih svisili? 4600. I okrećem se. Kad sam na 4. Ček, posto ti još neke linkove, tako da vidiš čemu ti pričam. E, ovde ne vidim ništa. Hvala te, bra. Ništa. Ne vidim ništa iznad oblaka, evo je traži tamo pomoć. Tim. Ok, 4 i 6 sam. Ispraga. Evo ga, P51. Evo ga, Typhoon. Gde? Kod nas sam neče. Malo ih ima, već, ajde osučujem, to sam vidim. Šta je ovo visoko, bog, po ljudi. Kažem ti, juče Toma bio sa mnom, znači ono je toliko bilo, toliko bio bolestan meč, da to nije normalno. Ubijen dva aviona, tri ovih botova, 11 landing crafta, znači užas, 4 puta sam sletao da punim ovo. Ne punim ovo. Živao sam. Imamo dva na vest, oko 5000 metara visina. Sačuvao sam klip i poslao sam, či, šta je ovo visoko, jebate, ustane. Ja sam na 3, on je 3 km iznad mene. Levo je koga je to moći. Na jug. Poslao sam klip Tomi da pokaže Siktoru, ali mogu i tebi čisto pogledat. Ti si snimio klip? A rekao bih da će oni da napad novog agente, ovog Dornira. Moje nešto. Imam replay sad čuvan. Iza nas. Ne vidim nikog ovde da su ovi naši obarani. Polako se ovaj Mustang... Ja vidim ravno ispred sebe dvojicu. Mustang da sam izgubio u oblacima, mislim da se neće spušta na tebe, pazi se. Hvala. Nik se mogu da ti stigne. Sinistro nego je drugi jedan, mislim da će ti biti iza Legendstra. Kao što sam ja promašio, evo ga vidim ga. Evo, vidim ga, ja ću... Jim Langley. Pustit ću se ja na njega. Vidim tu dole na ovog Spitfire-a. Na koliko od? Tu su dvojica na jedno 4000 metara. A ja na 6, evo, spuštam se ja. A vidim gde puca ovaj. Izgubio sam ovog džima, jedan od ovog. Ja sam ogrom kroz oblak. Evo ga iza mene. Di? Iza mene, gore na... Evo ga levo, jedan. 539, taj, dvojica. Da. Dvojica. Op. Penjam se na ta gore. Na 5 i nešto. Nešto mi se pojavilo. Oni su na 6 gore.
5, da? Se istripo, jebaš. Zapalio je, 300. Bombarderi ovi mali, ajmo na njih, ovi, Celtic. Aha, ajmo. Ajde. Juš, što su lepi, vidi. Iza leda još jedan. Lijepi u pičku, mati. Lijepi u pičku, vata. Jel možeš piletin ili... Pa mislim da ću ga stići. Pogore lidera. Pokušavam da ne gubim brzinu, zato što nisam brz baš. Pogodio sam ga, dimi se do jaja. Nik se ste tog sredili. Ne samo kad uđeš, brate, pa pucaš ne da što ja tu za aircobram jurim sada. Kilometar i 200 sam na njega. Ja što da si došli ti sad, oće ovog, oće ovog, oće ovog, oće ovog, kod da ubijem kod da ubijem. Maj. Ništa, piletina, ja odustajem. Ti ga sreći. Ja ga gađam i mi trljaš čićem, brad. A, ne šmetak, okej, okay, eto. Ma imam, brad. Critical, pukneš i poleti. E ga, evo, krit, čao. To je gotovo. Mamu ti, ja. Tako. Dobro, nisam istrošio, imam više od pola. Ima li još neki? Ima, još ti za mene. Ima tu kraj mene. Ima li nam metko ako hoćeš? Vidim ga, nix. Mine, only mine. Jel pao taj? Yes. Yes, yes, pao man. Ajde, nesti, stavi tog, ja ću odvojit tog. Vidim Nixu pomoći. Pazi, mustam god od govori, Jimmy. Evo, dolazim. Prvo je Nix da ideš ravno. Dođem sledeći. Pokušavam. Kažem ti, juče je taj lik toliko bežao, da smo se mi, znaš koliko smorili, vrate. Znači, jedno 20 minuta smo jurili lika samo da ga nađemo, jer beži konstantno. Ne. I na kraju smo išli na objective, zato sam sletao 4 puta, jel? Posleću ti ovaj replay ako hoćeš, da vidiš. Pobacit ću pogled, ono, ali imam već 5 replaya, tako da ono, staću u redak. Ne, ne moraš da uradim. Mislim, ako hoćeš, nebitno je. Što ti nesti ne kreneš da komentarišeš replaye kad ti ono te svi šaljamo? Stvarno, brate, što ne bi ti startovao svoj kanal, jebi ga? U tom fazonu, kao Jingles i ostalo. Prvo više... Pušno vas da pričate. Ma daj, brate, prvo više se razumeš od njega svakako u avione, a ostalo... Ne, u avione ne. Da ne? I mrzi me da čitam istinu, ovaj. On zna istoriju sve. Vidi ovde, trojica. Stolica. Pa šta kreneš, I got my nigga Black Centurion. Ne, znaš šta je rasizam? Uo sam ga sjebo. Juče sam pročitao foru, kaže nije rasizam kad Trnčo ga zove Trnčo go niga, a čim Belac kaže niga, to je rasizam. Sam pročitao na ovom 9gag-u. Ja čitao sam te, on baš bio. Evo to se diži, ja palim ti gaj. Ništa, imam ja na ove Landcrafte pa da sletim, no. Jebi ga, isti scenarij kao juče. Bravo. Ako krenem da me ne vreši kad uzem cigaru da pušim, pičem. Otvori ti se pluća i nove mogućnosti letenja. Ja mnogo teško ubiti jebeni landing craft ovde, bro. Ovaj Shiden Kai stvarno ima climb rate 5.7 ili je banka. A čekaj, Shiden Kai je ko Berkett, tako? Pa upada protiv njega. Upada protiv njega kad ima sreće. A ja imam sreće da upadnem proti dva Berketa, a sve ostalo Jetron. A to ti nije loše. Evo ga, F80C. Ide na me. Sve ću da ga jebem. Jebem. Pa smo ih poklali, je. Pa brate, nisam ništa sad napravio. Dobro, ja malo više. Nisam ništa. Mi smo ovde lepo odigrali. Samo je pažno što imamo jedno koji... Koji je bota, pičku, mati. Pa svi mrtvi. Pa bota trebamo da nađemo. Mi ćemo izgled partiju. Ovo jebate. Jedan od onih je preživao. Ne. Igrač bota, našao se. Meteor, jedi u kurac. Kurac.
Mislim da mi je ručak, idem samo provjeriti. Prijatno. Ja sad Amerikanca, ako ćete mogli smo. Berketa neke, a? Pali mi... Jaja. Gdje se nalazi te elekmete? Pod njih tamo, no? Nemam velike. Gotovo. A, još malo mi fali da istražim King Cobra. Idem, idem jes pa se vratim kasnije. Ajde, prijatno. Prijatno. King Cobra. P63. Hoćete... 3-7 battle rating ako neko hoće Amerikanci. Ajde, Thunderbolt, da. A, imam Thunderbolt. Tundrabolta. Šalji. Tundrabolt. Ajde. Uroš, jel? Nesti, ja smo već u skladu, tako da ono, ako imate još dva čovjeka, možda si svi skladu, mogu da vam pustim. Evo ja i Centurion ovdje očetkali ekipu. Ohoho.